Veliku prašinu potekao je prošlonedeljni ulazak Ene Čolić u Elitu 8. Uprkos tome što je širom javnosti nepoznata, titula bivše devojke Mate Matijevića momentalno je potikla do velike granice interesovanja kod publike. Ipak jedna osoba definitivno ne voli to što je Čolićeva blizu Matijevića, a to je i logično Aneli Ahmić. Tokom današnjih nominacija odabranih, netrpeljivost prema Eni je dostigla krajnje granice kada je Ahmićeva nominovala u želji da joj što pre vidi leđa. Odlučio sam se za Stanića jer je najveći provokator, on se više nameračio na mene. Ove godine nemamo okršaje, ima doskočića, rekao je Munjez. Ja imam sa pet osoba konflikt. Miljana je stari učesnik, Uroš mi je bio prijatelj, tako da to će biti Ena, rekla Aneli. Nominovaću Miloša, rekao je Katra. Ni sa kim se nisam svađalo prethodnih nedelju dana. Razmišljala sam da nominujem nekog ko želi da ide kući, neka bude Silvija, rekla je Anđela. Jedino je Marko Zec iznosio neke laži o meni, ali neka bude Miloš Simonović, rekla je Ana.